i ja uvek volim kad nešto radim da radim kako treba, mada me već i godine vataju, ali se ne predajem. I mislim da sam dosta postigao na genetici i dobio sam dobre ovce, da što se ne stidim nigde, da ne znam ko dođe da pogleda, to je nešto super, a za mene to mnogo znači. Baš ta potreba da se prepoznaju njegova nastojanja da u proizvodnji postigne najviši kvalitet, a ne samo profit, odredila je karakter gazdinstva gospodina Jovešića. Stoga Bačko Novo Selo i stada ovog pasioniranog ovčara nikada nije postala adresa na kojoj veliki kupci mogu da zadovolje svoje apetite. A ovo je mesto koje pohode oni koji traže vrhunsku genetiku Ile de France rase. A prve redove ove priče Bački ovčar ispisao je pre 2,5 decenije. Prva grla Ile de France kupio je sa imanja Vojne ustanove Karađorđevo, koje je prvo još krajem 50. godina prošlog veka na ovim prostorima formiralo stado od čak 8000 ovaca čuvene francuske rase. Nažalost, pokazalo se da godinama u Karađorđevu nije rađeno na očuvanju genetike. O tome šta smo tada na našim farmama smatrali Ile de Francom, kaže gospodin Jovešić, najbolje svedoče komentari predstavnika francuskih udruženja ovčara koji su posetili Novosadski sajam poljoprivrede. Oni su bili, znači, pre 10 godina. I oni kažu da su gledali oni te ovce na sajmu, ali to je samo bilo ime i ništa nije bilo u redu. Nisu uopšte izgledale na Ile de France, tako rekući. Umeđu vremenu, zahvaljujući uvozu rasnih ovnova i veštačkom osemenjavanju, stada na našim farmama sve više su ličila na ona koja se napasaju na francuskim pašnjacima. Taj preokret nije ostao neprimećen. Francus kad je došao pre 2 godine, on se čudio kako smo mi došli do toga. Oni su stvarno obišli sve jedan boks, sve na sajmu, sve su pregledali i kažu da ne mogu da poveruju, ne mogu da se shvate da smo mi dobili tako dobru genetiku. Zbog brzo narastajuće kolekcije trofeja, Vlajka Jovetića kolege smatraju ovčarskim Novakom Đokovićem. Jeste, samo što ne zarađujem novac, a pehari se redaju. Inače, ove godine sam osvojio 9 pehara. Očigledno, dugogodišnji rad na genetici ovog ovčara je podigao na sam pijedestal. Sa ovnom miškom koji je postao prava legenda domaćih smotri ovčara, gospodin Jovešić je pokupio sva moguće priznanja. A miškovi potomci danas se nalaze na gotovo svim farmama Ile de France u Srbiji. I baš zbog ovog posljednjeg, Miško, iako nesumnjivi ponos ovog stada, postaje i istinski problem za njegovog odgajivača. Miško mi je osvojio, čini se, sve što je mogao. I sada ne znam, da ne mogu ga dalje pripuštati, pošto njegovi nasljednici srodstvo je i on mi sada stoji tako da jednostavno ne znam ni šta raditi, a nekad mi dođe da bi ga skoro i hranio do smrti, jer kod mene je zaslužio toliko i da bi ga volio da ostane kod mene u mojoj štali. Pored ovog problema sa šampionom Miškom, poslovanje gazdinstva u Bačkom Novom Selu opterećuje i promjenu državnoj politici podsticaja za stočare. Naime, ovo malo stado poslovno je koncipirano kao baza dobrog genetskog materijala za sve one koji žele da poprave genetiku svojih stada ili pak da zapate nova, a ne kao baza za klaničare. Svaka promjena koja opterećuje farmere u toj nameri najdirektnije pogađa farme poput ove. Ministarstvo je davalo povraćaj za ljude koji kupuju jaganjce i tako da krenu sa radom, da drže ovce i to. Među vremenu to nešto sad ove godine slabo ide. Zastala je prodaja, jednostavno sve se utišalo. Nema ono ko što je nekad bilo, to bi već prošle i pretprošle godine. Naprimjer, prošle godine da sam imao 1000 jaganjaca ženski na sajmu, prodao bi sve. A sada, Boga mi, evo imam i ponudu i objavu i dobra jagnjadi, ali jako slabo kupaca, jednostavno ljudi pitaju, ali ne dolaze da uzimaju, čekaju na te da li će izaći za povraćaj, da li će ministarstvo to ili ne, to se ne zna. Na kraju krajeva, kako nam reče gospodin Vlajko Jovešić, ako ni zbog čega drugoga, ovce treba gajiti zbog nečega što mu je davno rekao jedan njegov kolega. Biti seljak, a nemati nešto što za uvo možeš da izvučeš iz štale, tu nema seljaka, ani sela.
volim da radim ovo i mislim dokle god živim, dokle god bude mogo da se mrdam, ja ću rad sa mojim ovcama. Pa kad ne mogne više držiću dve, ali hoću da imam dve, hoću da kad uđem u štalu da imam nešto da dam, da jede i tako.